račune. Gledaj brate, mu'mine, u koje ćeš skupine. Nikom poslije ti ne karaj, sam se u sebe pouzdaj. Gledaj brate, mu'mine, u koje ćeš skupine. Nikom poslije ti ne karaj, sam se u sebe pouzdaj. Dunjaluk je kratka vijeka, dobro gledaj šta te čeka. Na ahiret valja ići, kud će tvoja duša stići. Život će ti brzo proći, na ahiret treba proći. Tamo neće biti bune, svak će za sve svesti račune. Gledaj brate, mu'mine, u koje ćeš skupine. Nikom poslije ti ne karaj, sam se u sebe pouzdaj. Gledaj brate, mu'mine, u koje ćeš skupine. Nikom poslije ti ne karaj, sam se u sebe pouzdaj. Neka znaju griješni ljudi, tamo će da pravda sudi. Presuda će pravo biti, niko ništa neće skriti. Gledaj brate, mu'mine, u koje ćeš skupine. Nikom poslije ti ne karaj, sam se u sebe pouzdaj. Gledaj brate, mu'mine, u koje ćeš skupine. Nikom poslije ti ne karaj, sam se u sebe pouzdaj. Tad će svako imat brigu, kada bude čitao knjigu. Ako dođe s desne strane, tebi će da blagosvane. Primiš li je lijevom rukom, ti ćeš patit velikom mukom. Ako Allah milost ne da, ti ćeš biti vječna bijeda. Gledaj brate, mu'mine, u koje ćeš skupine. Nikom poslije ti ne karaj, sam se u sebe pouzdaj. Gledaj brate, mu'mine, u koje ćeš skupine. Nikom poslije